Darinka dala oglas u novine da se uda za čoveka koji ima 100 ari placa i 100 ovaca i 100 koza. I javljaju se tako muškarci i kažu: dobar dan, dobar dan, ja sam Mirko, vi ste dali oglas u novine, tražite muža. Da, da, ja tražim muža, ja sam omaj, ali on kaže: vi tražite muža za onaj nezaposleni ili onaj što ima koze. A ona kaže: ja tražim muža što ima koze i ovce i to. A on kaže: znaš ti, ako budeš došla i tražiš muža, a ako budeš se udaš za mene, ja morat ću da radiš. A ona kaže: znam. Pa što? A on kaže: a što se udaješ ako hoćeš, samo morat ću da radiš. A ona kaže: pa dosta nam je ovako kad sedim i gledam TV. Yeah.